Interesuje me od početka da. Preduzetništva vaše, koliko je trebalo vremena da kažem možda steknete poverenje u vaše ljude i da napravite neki sistem da vi sa onog početka da ulažete 100% vremena, non stop ste tu sve, vi radite, najlakše mi ja da uradim, pa da stignete do onoga da većinu stvari možete da delegirate i da verujete ti ljudima koji ste... Ok, evo, 6 pitanja se postavio. Ja radim 20 godina. 9 puta sam bankrotirao, ovo je 10. uspeli projekat. Military Shop ignorisan 11 godina. Da bi mi danas rekao, pa to nešto uspeo preko noći. 20 godina radim dve smene, 7 dana, 14 sati. Ako i ti budeš radio, bit ćeš mnogo uspešniji od mene. Jel' okej? Okay? Jeste to pitali, koliko dugo sam u biznisu? Delegiranje, pazite, sve sam delegirao. Razvoj nisam, i kontrolu nisam, i financije nisam. I nemam nadalje. Znači, razmišljam stalno o tim tržištima, stalno razmišljam o novcu, prikupljanju kapitala. O ovome ja razmišljam, o AI-u, to je razvoj. I kontrolu, ko mi dolazi u firmu, kome verujem, tu mi je burazer, ljudi koji rade 5-6-7 godina njima, ono, verujem ko burazerima, to je to. Ovo operativno dolazak, izlazak, to sam delegirao pre 4-5 godina još. Dođem ja u firmu nekad, javljam se ja na telefon, izbacujem ja robu iz magazina, sramota me da vidim ako to, to retko, baš ako me zatrefi. Nije to moje zaduženje, ne radim ja to. Ali nisam gadljiv ako zatreba da se radi. Ali razvoj ne možda da delegiraš, kontrolu ne smeš i finansiranje, a u mom slučaju je to razgovor s bankama, sa fondovima, sa investitorima. Eto, te tri stvari nisam delegirao. Ovo sve, telefoni, mailovi, nabavke, listiranje, ko radi, bonusi, kolike su plate, to ili odlučuje personalno Luka Filip, ili imamo pravilnik šta se radi u tom slučaju. Javlja se novi dobavljač, hoće da prodaje igračke preko našeg sajta. Ok, javlja se tamo, a ona mu govori to, pa ako on ispuni uslove, ide dalje. Znači, automatizovano je sa aspekta biznisa da se ja ne bavim time. Jel' okej? Okay?